Šta ima ovako naći? Ma ništa, ne. Sve je. Ne, ja ugasim se telefon. Evo Info je pri kraju jarane, moram na kunjač. Ma, ajmo kući, ona je stvarno. Ajde, nek smo se ovako fino ispričali. Ma jes, hvala, nek smo, ja sam zvao na kafu. Hvala. Sljedeći put vi Sljedeći put ja sam. Jel' tako, dogovorimo. Moj red. Mamak, aj na plati.